inicijativu i mesne zajednice, Saveta mesne zajednice sela Dojkinci, mi pomožemo pružajući ljudske, materijalne i druge resurse, i mi i ostale institucije i ustanove, tako da želimo da stvarno ovom distanci uspe. Možda smo i ranije godine već imali ideju, razmišljali o tome, tako da, evo, ove godine počinjemo, ovo je prva, nosi naziv Darovi netaknute prirode, ali neko se akcent stavi ipak na dane krompira, odnosno na krompir koji je, verujte, možda i čak i lepši i ukusniji od ivanjičkog krompira koji dobija naziv jedan od najlepših krompira u Srbiji. Tako da, drago mi je što su ljudi organizovali, što je veliko interesovanje svih onih žena koje se bave pripremom hrane. Cilj jeste očuvanje tradicije, kulture i da nekako probamo da otrgnemo od zaborava ta neka zaboravljena jela.